Gospodin Radekoviću, od kad slikate? Pa, negde od srednje škole sam počeo sa, što sam ja išao u tekstilnu školu, a imao sam gimnazijarce, drugare, i onda oni su loše slikali i onda su oni meni prenesuli ono što im je profesor likovnog prenosio da trebaju da rade, i onda sam ja njima radio radove. Eto, to su ti neki prvi moji početci, znači to je sa nekih 17-18 godina. Jeste kompenzovali ili kako? Ne, bilo je svega, bilo je svega mladost. Onda sam počeo negde 70. godine, sećam se to, sam došao ovde u Sombor i bile su kuće, otvoreni prozori, leto je bilo, vidim puno slika, uvek me to interesovalo, tako da sam uvek, pogled mi je bio kibicovanje kroz prozore da vidim slike. U galeriju, koja je veliko staklo i ima izložene slike, bilo me strah ući. Zašto? Pa ne znam, nisam bio... Strah od čega? Strah od ljudi koji su bavili se sa tim poslom slikara. Nepoznat, ja sam došao iz jedne male sredine, došao... A su oni znali da ste vi slikar? Ne. Nisam, ja nisam slikar. Mislili ste da se vidi, da piše? Da se piše. Ja sam završio tekstilnu školu igrom slučaja. Kako niste slikar? Čije su ovo slike? Pa to su moje slike. Odnosno, ja sam ih radio. A niste slikar? Pa nisam slikar. Sebe ne smatram. Ne smatram. Smatram da volim slikarstvo, međutim u toj nekoj podeli ovde kod nas na akademske slikare i slikare amatere i tako dalje, ljubitelje slikarstva, i onda ne možeš da uđeš u galeriju, jesi li član udruženja, jesi završio akademiju, gde si završio akademiju i tako dalje. Tako da su ti neke barijere ranije meni napravljene, međutim... Znači i kod vas umetnika ista priča, imaš diplomu, nemaš diplomu? Pa... Tako je, to imaš diplomu, sad da li znaš šta nešto, ne znaš nešto, da li si pedagog ili si slikar, ne znam, mislim, tu je veliko, ajde i kod nas amatera, ajde amatera, recimo. Koliko ste sad godina amater? Amater sam faktički od 77. godine, jer... Kad sam došao, ponovo pričam za Sombor, došao sam iz Bačkog Gračaca, jedno lepo seoce, naseljeno etničko čistim ljudima tamo, iz Krajine, iz Like, otuda sam došao, ali sa slikarstvom nikakvih kontakata nisu imali, bar moji roditelji i moja okolina tamo, ljudi koji su tamo počeli nešto da rade, da slikaju, uvek su ih smatrali malo, oni su malo... Neobični. Neobični, je. I dan danas moji okolina, u Bačkom Gračacu sam tamo započeo neku koloniju i tako, to im je strano. Međutim, kada im skineš sliku, recimo, ajde sad, ostalo je puno slika, u mesnoj zajednici, u zemljoradničkoj zadruzi. I kad im skineš sliku iz kancelarije, bune se. Nemoj ti nama to... Ostane belo na zidu. Ostane belo na zidu, paočina i po koji pauk i tako. Jesu ovo lokvanji sa jezera iz Gračaca? Iz Gračaca. Pa nisu. Tamo to jezero, to je bilo močilo. To je močilo, znaš šta je, tu se močila kudelja, to je čuvana, kudeljere su tamo bile i tu se močila kudelja. Oni pašnjaci što su tamo okolo, mi smo izvali pašnjake, to su bila sterilišta za kudelju.
Tamo to je bila najbolja trava, mi smo tamo igrali fudbal. Najbolja trava za fudbal je bila na tim pašnjacima. I to je močilo ostalo posle gašenja kudeljarstva i tako dalje. Ostalo je onako i da bi posle, čuo sam, nisam bio prisutan u Gračacu tada, da su prilikom neke vojne vežbe to bili sušili pa očistili, ABH neka vežba bila, očistili i to bilo kupalište. Međutim, sada u posljednje vreme to je zapušteno. Kad sam došao ovdje u Sombor, onda je tu bio, kad se ja raspitao, kad sam video tu prvu izložbu amatera slikara, ja sam stidio, nekako malo po prirodi, došao u nepoznatu sredinu i tako dalje, i kad sam vidio izložbu i vidim, rekao, ja sam od ovih bolji, pa idem se ja učlaniti, pa sam se onda raspitao, pa upoznao neke amatere, slikare tu, dobre ljude, i oni me upute na profesora Jakopčića. Jakopčić je edukovao, imao školu slikarstva, i onda se, a pošto je on imao, iznosio slike po kolektima, to su bile isečci iz monografija nekih i tako dalje, dole sa istorijatom o slikarstvu, moderno, realizam, renesansa, barok i tako dalje, tako da se mogao na taj način edukovati. A kad se vratio iz vojske, u vojsci sam imao jednog Slovenca sa kojim sam nepuno tri mjeseca, i tu sam upoznao uljene boje i preparature i tako dalje. I onda odem kod profesora Jakopčića da bi me on dotuko sa jednom pričom, kaže kolega, najbolje bi bilo, kaže, da vi kupite kilu tuša i kupite jedno 5-6 kila mesarske hartije i jedno pero, redis pero, i vi crtate. Dok ne potrošite tu kilu tuša, kad potrošite to, onda ćete mi doneti da vidim šta ste vi to uradili. Druga, a kaže, odmah da te pripremim za drugu fazu, druga faza će biti isto kila tuša, isto mesarska hartija i vode, i onda ćeš lavirati, tako kaže, da od čiste vode do najcrnijeg dole boje, i kaže, onda ćeš mi doneti to, pa ćemo onda dalje pričati o slikarstvu. A tako je bilo? Nije bilo, jer onda sam rekao, pa onaj ko je učio za to, neka se bavi sa tim. I ja sam onda prestao do 76. godine, dok nije bila ta izložba amatera slikara, i onda kad sam video da amateri da slikaju, rade, upoznao sam tamo mnogo ljudi, i onda sam se pridružio, pa rekom, može se i tako učiti slikarstvo. Radili ste na staklo? Da, to je bilo jedan, sve je to nekako skopčano sa nekim mojim poslovima koje sam ja radio. Radio sam u tekstilu, pa sam tamo bio referent za one stvari i DSZ, pa sam prešao posle u vodoprivredu. I nekako skopčano sa tim nekim mojim poslovima i slobodnim vremenom sam birao, odnosno nisam imao atelija, nisam imao, uvijek sam neke biciklarnike, prvi atelije u biciklarniku bio, pa posle atelije gore u Vešernici. I onda je, recimo, slikarstvo, pa počnem da radim sliku, recimo, ove naive, pa tu figurative bilo, pa tu traži da to stoji boje, da stoje četke, da stoje na svom mjestu. Ja sam to morao za kuhinskim stolom da sklanjam na viseće delove, i ne znam, ja kad uhvatim vremena da slikam i tako. Tako da sam onda rekao, ajde da probam ja slikanje na staklu, jer to ne traži neki duži rad, ili da to mogu pojedinačno da radim sukcesivno kad stignem. Boja se treba i da se suši, da se osuši, pa da slikaš neki drugi deo. I tako da sam onda sam krenuo, nikad nisam, samo sam znao
da se naopako radi. To mi je bilo naopako. I onda sam seo, kako to naopako, šta naopako. Nigde literature nema, nisam mogao od nekoga da naučim. A tu mi je Sava Stojko bio na dohvat ruke. Njega nisam kontaktirao sve do 84. godine, kad sam sa onim autoportretom izišao na bijenale na Ive u Jagodini. I onda se tamo upoznao Savu, onda, o, dragi moji sine, ajde dođi ti kod mene, pa ta, la, la, i onda sam ja donao tamo nekih nešto radova na staklu, donao kod njega, pa on lepo se pohvalno izrazio i to išlo na izložbe. Onda se to na Jugoslovenska naiva, onda Jugoslovenska je lepo kotirala i lepo prolazila i to mi dopunjavalo moj kućni budžet i tako da je to bilo. Ima jedna interesantna, jedna ta naiva, jedna priča, pošto sam ja tamo iz sela, da mogu ovo da pričam, mogu. Od Gračaca do Sombora, koliko je? Pa nekih 27 kilometara. Onda se ja redko odlazio za Gračac, a imali smo tu jednog koji je redovno odlazio. I onda se ovi seljani pitali, pa dobro, kako onaj Makčin, šta on, čuvam da radimo u tekstilu, da to loše plađeno, a on njima kaže, oh, pa kaže on, dobro, odlično, on prolazi, kako, šta radi, kaže slika, ajme, meni, kako, slika, otkud njemu aparat, da kupi aparat, on misli fotograf, Sliker. A bio je iz Ruskog krstora tamo dolazio dva puta nedeljno, sliker jedan i sliko, pa ma ne, to on četke i on bojama radi, je. Pa kako, moluje, ma ne moluje, već je to radi neku naivu. Ajme, kaže, pa niko njegov nije bio naivan, a otkud on da bude naivan, znaš, i tako da je to jedna interesantna priča. Jesu on do kraja i oprostili? Pa nisu mi, u selu mi teško oprostili, zato što sam jedno vreme pre vojske, tamo je šta ja znam, posle srednje škole, studija nekih i tako dalje, nas trojica smo prodavili neke piliće tamo, pa za naopako ti svi pilići, 99% to agrokoke Zagreb, ono japanska metoda, odrdi muško, žensko, pobigli svi muški pilići, znaš. I ja sam morao da pobegnem iz sela. Moj otac je imao... I vi zbog petla. Imao inkubator, bio penziji, mlad čovjek još bio, posle nečim bavio inkubator, pa je lego, donesu, meštani tamo donesu jaja, i on izlaže jaja i njemu se napravio konkurenciju, tako da te godine ostao on bez posla, a ja i ovi moji drugari smo unakazili selo sa prirastom pilića, sve muški pilići, kekeresci i tako to. Negde sam vidio na nekoj koloni, neko radi pastele, ajde, rekao da ja probam, vidim, ide, i onda sam počeo te pastele da radim. I dobio sam 94. godine dobio sam zlatnu plaketu Saveza amatera za tu taj rad jedan. Da bi, tu kažem, dolaskom studenata mojih bio rat, 50-60% sam od plate imali tehnološki višak i šta ja znam, da bi onda prešao, ajde rekao, poznajem vodu, poznajem lokvanje, da sam onda prešao na da radim lokvanje, to je jedna dobra serija mi bila tražena i da bi posle toga ukrenuo Vojvodinu da radim kombinovano sa ovim lokvanjima i našao sam tu neki ponovo moj rukopis i prepoznatljivost moju da sam prešao sad na tu Vojvodinu i za zime, na zime. A zime, isto ima jedna lepa, jedna pričica kako sam počeo zime. Bili smo na Jahorini, na jednoj koloniji i ajde, pošto i taj realizam i to, ljudi to vole, ajde im ja napravim, uradim jednu sliku sa Ćirom, to uske, po Bosni tad bili uske koloseci Ćira,
željezničke stanice, da im ja to uradim. Ja to počeo, oni vole da svaki crepić da se vidi, ovo, ono, mora ko pao sneg. I ja prekrijem željezničku stanicu, ćiru, ćira se vidi, samo puši okolo, sve sneg, tamo neke tore, o, konje sa sepetima, ovo, ono. I napravim tu ovaj priču, vidim, prihvatila se ta ideja i onda sam isto Vojvodinu, ajde, rekao, Vojvodina po zimi, rekao, to nema, ovaj, i onda sam, eto, to tako. U ovim zimskim ambijentima volite da se igrate sa svetlom? Pa, ovaj, ja mislim da je slika svetlo. Svetlost. I to, ovaj, ako nema svetla, ako nema atmosfere, ako ne doživiš taj ambijent, onda moraš napraviti, recimo, upustim se da radim, ovaj, recimo, brdske neke ovaj, slike. Nije to, nije kolorit taj. Vidim kad ljudi dođu ovde pa slikaju u Vojvodinu, ovi, moraš saživiti se sa prostorom u kojem živiš i to preneti ovaj na platno. Mislim da je tu se postiže ovaj najviše i ta svetla noći i tako dalje. To je nešto što treba da se dožive. Pošto sam bio i pecaroš i tako dalje, i onda sam provodio noć po mesečini, pa ono oblačno vreme, pa to me tako izazivalo, a dole napraviš jednu priču i gore je sve. Jeste se ohrabrili konačno da uđete u galeriju? Da, da, ušao sam, ovaj, odlazio sam često, ne često, već odlazim u galeriju i vidim, ali to je sve ovaj, sa poznavanjem, upoznavanje slikara. Recimo, ovde sam upoznao dosta velike slikare od Mašića, Vranjskog, Blesića, te akademske slikare, Bujšu, Miloševića, tako da ovaj, sa njima sam i družio se dosta, ovaj, i družimo se i dan danas, i tako da ovaj, ljudi ko ljudi. Amateri i profesionalci. Amateri, ko prihvata ta tu ovaj ko prihvata amatere. Ima ko ne prihvata. Uglavnom velike formate amaterski radite. Pa ne, ovo su sačuvane, nisam uspeo. Uglavnom tu sad se svodim na formate 40, 50, 30, 40, to su tako neki formati koji su ovaj prihvatljivi kupcu. Su brzinski? Pa dostigao sam relativnu brzinu. Sad sam bio sa ovaj na jednoj koloniji sa Stanićem, Đorđom dole iz Užica. Kaže on, Radaković, hoćemo li, rekao, nemoj, daj čoveče. Na crtu. Dosta, na crtu, rekao, dosta dve, daj, trebamo malo izići. I onda sednemo, ali, ovaj, rutina je, kad uđeš u neku rutinu, međutim, kad uđeš u nešto nepoznato, onda trebaš, ovaj, vremena i ući i doživjeti to u sebi, pa onda izneti. Zamolio me pre neki dan Janoš Mesarvaš da vas pitam da li ćete ostati na ovim čekama lovačkim na ovoj zimi vojvođanskoj, na kupama kukuruzovine. Da, ostajem na tome, ali mislim da nešto malo ovaj, dodam. Ne znam koliko će stići, koliko ovaj, ću moći to da izdržim ovaj, nešto malo, ali uglavnom ostaje Vojvodina mi ostaje ovaj, prihvaćena kao takva, da li kroz lohvanje ili neki drugi način ovaj, zima ili ovaj, leta
i tako dalje godišnjih doba, ono što ide, kaže, ajmo radi 4 godišnja, to, i tako dalje. Tako da ostaće ovaj, na Vojvodina u Čeke, u Ranice, blatnjevi tereni, blato, to je očaravajuće. Ko nije doživeo kao mladić, kao momak, kao dete, prašinu. Gacali smo tamo kao deca po prašini, pogotovo kad kiša padne, onda od te prašine napravi kaljugu, spravi one topiće, pa prosto svega je bilo ovaj, to blato, polja ona koja su bila, paurska kola, ona vozdenim točkovima i tako dalje, koja su sitnila, pravili prašinu i tako dalje. To, mislim, kako nekako vreme ovaj, gazi, da sve više ovaj, sećam i ovaj, više me ovaj, podsjeća na tu provedenu mladost na selu. E, sećate kako je ta prašina, odnosno pravilno rečeno prašina, milovala između prstiju nožnih? Kako da ne, ovaj, mislim, pogotovo što... Ali samo do podne dok se ne ugre. Do podne dok se ne ugre, ali interesantno za selo, tamo ovaj, guske. A pošto moja kuća bila pri kraju sela, a tu pričali smo o tom ovaj, močilu, ovaj, o tom jezeru, kako smo zvali, jezero, bilo to sterilište, a na sterilištu je opadalo seme od te ovaj, kudelje. I sve guske iz čitavog sela su prolazile pored naše kuće tamo. I nije travke bilo u selu, nije bilo travke, to sve guske popajale, a pogotovo ti blatnjavi ovaj, putevi, šorovi, ovaj, prašine je kuda god oćeš. I ja tu prašinu jako dobro poznajem. Jako dobro. Potreban vam je keš? Manja rata. Da duže traje plata. Keš krediti. Vaša NLB banka. E, ljudi,